Kolega Denise, pozdrav tebi, dežurnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Evo, mi smo u živom programu, javljamo se iz Babušnice. Sa nama je predsjednica opštine Slađana Nikolić, koje želimo dobro jutro. Dobro jutro. Da kažemo, predsjednice, koje su trenutne aktivnosti u vašoj opštini? Šta je najaktuelnije? Najaktuelnije je ovih dana, u stvari već nedelju dana su aktivirani radovi na ulici Borisava Stefanovića, to je jedna od glavnih ulica u Babušnici, koja nije dugi niz godine i decenija urađena, ni je rešena bila kanalizacija, ljudi su zaista bili u velikom problemu, sada su radovi na toj ulici i intenzivno se radi, tako da su zaista i građani zadovoljni i mislim da ćemo rešiti taj višedecenijski problem koji su ljudi imali u toj ulici. Koje su još ulice, da kažemo, su u planu da se rekonstruišu? Takođe su ulice, završena je javna nabavka, konkurs je završen za struganu asfaltnu masu, gde će biti sve ulice u Babušnici, one koje su zaista bile zagrađene, problem veliki, jer su tako oštećene, uništene, tako da je ovim ćemo sve, planirano je da sve ulice koje nisu bile urađene, gde nemamo projektnu dokumentaciju, sanirat ćemo ih privremeno struganom asfaltnom masom. Plan je da to i nešto, prilazne saobraćajnice u selima, gde je ono najbitnije, gde može da se uradi, to će biti urađeno u narednom periodu. Takođe, put prema selu Gorčinca do manastira Sveti Petka, radi se asfalt i taj je uskoro biće i pri kraju, tako da se radi u veliko. Ono što je zašto su najaktuelnije ovo i što je za građane vrlo bitno. Nas su zvali neki građani vaše opštine ukazujući na problem, da kažemo, održavanja ulica, odnosno čišćenja i iznošenja smeća. Da li, bilo je baš pitanje konkretno, da li postoji neka lista prioriteta čišćenja, odnosno odnošenja smeća iz grada? Pa znate kako, problem javno-komunalnog preduzeća je veliki, što nedostatka kamiona za odvod smeća, što nedostatka kontejnera starih, tu se ništa nije mnogo ulagalo i to. Međutim, baš prošle nedelje mi smo sa direktorom imali jedan ozbiljan razgovor gde smo se dogovorili da se napravi plan i prioritet izvoženja smeća, košenja javnih površina i što mislim da će u narednom periodu to biti intenzivirano. Sad možda malo i zbog vremena i zbog svega drugog, ali mislim da će to biti rešeno u narednom periodu vrlo brzo, jer smo dali i neki rok da to mora da se uradi. Neke nasleđene stvari što su ranije bile, trudimo se da vremeno, međutim potrebno je zaista mnogo više rada i novca da bi se to uradilo. Mi smo malo pre došli sa kolegom Kopom, smo došli ovim regionalnim putem iz Pirota, to je put Pirot-Leskovac koji prolazi kroz vašu opštinu, koji se u toku je rekonstrukcija ovog puta. Znamo da je zatvaranje od 9 do 12 i od 13 do 16 sati. Međutim, bilo je nekih problema. Kakva je vaša ocena i koliko je ovaj put koji se rekonstruiše bitan za život vaše opštine? Vrlo bitan put je, tako da ja bih molila sve građane i one ljude koji su namerom ili slučajno u prolazu da budu strpljivi, da je to mora tako da bi se uradilo i sve jeste, da je saobraćaj u zastoju i to, ali to je jedini način da se to uradi. A što se tiče rekonstrukcije tog puta, izgradnje tog regionalnog puta, vrlo bitno za građane opštine Babušnice, to je regionalni put Pirot-Leskovac, što našem području veoma mnogo znači. I samo još nešto za ovaj razgovor sa vama ovoga jutra u našem programu, to je nešto, da kažem, iz oblasti kulture. Znamo da je Lufest završen za vikend, ali nešto što sledi je rekonstrukcija krova Doma kulture. Vaša opština je prošla na konkursu Ministarstva kulture, reći o projektu Gradovi u fokusu, dobili ste, koliko ja znam, pola miliona dinara, je li tako? Mi smo dobili 4 miliona od Ministarstva kulture, jeste 4 miliona i Babušnice sa još jednom opštinom, jedine opštine koje su nerazvijene i dobile novac za rekonstrukciju krova, time možemo da se pohvalimo. Uskoro će biti, završava se ta projektno-tehnička dokumentacija i počet će se sa radovima. A još nešto što je vrlo bitno da kažem, šta je u toku i šta je aktuelno, program za poljoprivredu, gde su izdvojena značajna sredstva u oblasti poljoprivrede, negde oko 11 miliona, gde će nosioci gazdinstva su trenutno podnošenje zahteva dobiti
određena sredstva za unapređenje poljoprivrede. Znamo da je naše područje seosko su domaćinstva i to će biti malo podstrek za ljude koji žele da rade. Takođe imamo i nešto što dugi niz godina u Babušnici nije bilo, pomoć preko organizacije HELP, imamo pomoć privrednicima, malim i velikim preduzetništvo sa malim i velikim preduzećima, pomoć što će mnogo značiti da ljudi ostanu tu, da dobiju podstrek, da rade. Potpisat ćemo ugovor sa HELP-om, u toku je pregovor kada treba da dođu, da se potpišu, to biće za početak 15 malih i velikih privrednika, tako da i to podstrek privrednicima za ovo. To je nešto aktuelno šta je Babušnica. Da, da. Tako završimo, ali ostaje znači naš dogovor od ranije. Ovih dana vas očekujemo u studiju televizije Pirot u našoj prvoj emisiji Lužnička hronika koja kreće ovog meseca. Hvala što ste bili gostitelji programa i vidimo se usko u televiziji Pirot. Hvala vama. Denise, evo čuli smo predsednicu opštine, ali ćemo mi, pošto smo već u Babušnici, imati još jedno uključenje, to će biti za jedno pola sata, 20 minuta. Rekli smo malo pre da je za vikend završen Lu Fest, bit će nam sagovornik predstavnik Kancelarije za mlade. Eto, toliko ovoga jutra u razgovoru sa predsednicom opštine Babušnica Slađanom Nikolić.